Impe, slušaj me sad dobro ovako, danas ti i ja se takmičimo, aha, znači halo, najluđi izazov do sad 100%, jesi li ti spreman? Jesam spreman. Jesi, pa znaš šta je u pitanju Međede 1, jel znaš? Nemam pojma. Pa šta ti piše ovdje desno, halo, šta ti piše desno tu? Piše leveli. Leveli Međede 1, aha, tako je, ljudi moji, danas se Impe i ja takmičimo, ko za 10 minuta sakupi više levela u Minecraftu, pobjeđuje, halo. Nemoj zezat da je pa, tu pitan. Pa ne zezam, Rocky, 100% ne zezam, ljudi, vi lajkujte ovaj video, znači lajkujte ovaj video, ajmo brat bratu, pošto ja znam jedno 9422 lajka, je li to pošteno Impe? Vidi, sasvim pošteno, ali čekaj, hoću ja nešto ljude da pitam. Aj, pitaj ljude, znači vam, nešto kreativno vam. Pitaj, ja? Evo, jako, ajde. Jako kreativno. Evo. Gde mi recite, kak se naziva ovaj ovdje blok? Ovaj, baš ovaj tu ili... Ovaj. Aha, znači taj ovaj blok, dobro ljudi, ako znate tačan odgovor, brzo dole sad svi u komentarima napišite i lupte subscribe i upalite to zvonce i također lupte subscribe na moj drugi YouTube kanal, znači skoro smo na 50.000 subscribera, tako da ono što da ne, a sad Impe, ti možeš reći toj Siri ako hoće, mislim na iPhone, razumiješ, te kupali štopercu, šta je sad? Dobro, znači... Cilj je da skupimo što više levela. Tako je. Ako na kraju, znači za 10 minuta skupi što, mislim, više levela, ja pobjedio je, jel? Jo, pa logično, Rocky, znači doću biti ja. E, ali slušaj me ovako, imamo jedno... Nisam razradio neke taktike, ja nisam razradio nikakvu taktiku, međede, samo postoji jedno malo pravilo, a to je da ne smijemo duže od 2 minute da se zadržimo u selu. Znači, buraz. Zar je to tako? Pa što, pa ja kako će biti međede jedan? Pa budale, aha, alo, ajde Siri, aktiviraj se životati, ja. Please, set a timer for a 10 minutes. Ajde, oće li, priča li ona, ne priča ja breku im. Čone, ona mene ne benda ja. Pa i ja breku da te ne benda, halo. Pa de kravo, jedna statija, de ja kravo je pala, halo Siri. Siri. Ništa ona, ma jok. Please, set a timer for a 10 minutes. Evo je ljudi, evo je propričala ko me. To je to, vidimo se Impe. Hvala ti Siri, znači samo se nadam da ću ja da pobjedim za to. Šta radiš to? Impe! Impe, pa smradi jedan toliko drva ovdje okolo. Pa to je bilo moje Impe. Znači toliko drva ljudi moj. Oj, što ja ne uzi. Halo, jao ljudi, ovo nije dobro nikako. Au, ovo tek nije dobro, stavio sam crafting table tebi tu. Dobro, nema vezi, ništa, što sam ja, ništa je rekao, bješ tamo, ajde pomjer se Međede 1, ako mi pokpiš ovaj blok neće biti dobro, dobro je, odlično, e sad ljudi moji treba mi još ovo, znači Impe, je skrenuo šta? Trenutno imamo 0 levela, znači ljudi ovdje desto možemo sebi da pratimo ko će koliko imat levela kao što vidite i sami. Evo ga, ajde ovako, hop. Znači bližim se prvom levelu, ja se barem nadam. Impe, nemoj da si začito ovu buraz. Pa već sam ja krenuo. Pa krenuo ja, bacio se u akciju. Pa kako? Ej, Rocky, kako? Pa fino. Ja mislim da ću i od ovog isto ljudi moji da dobijem možda XP. Halo, nema tog Impe. Jao, ti se tradaš, Međede 1. Joj, da li ima emeralda gdje? Molim te, emerald. Jao, ja sam konj. Šta radiš ti tu? Nešto ti tu dugo stojiš. Majmune, jedan uzao si moj crafting table. Aha, dobro je, nisi. Odlično sam ovo uradio. Pa što si ti o moj crafting table uzeti? Pa što da ne? Impe, ja uzmem hranu, znači koda, ne znam ti nija šta. Čekaj, samo sekund. Ma treba mi, Rocky. Ajde, to je to. E, level 1, znači prvi level, to je to, dostignut. Ajmo dalje. Kako si prvi level? Pa fino, Rocky, ko zna, zna, ako me razumiješ. Sadiš, jel to sadiš? Ne sadim, ne sadim. Ne, ne, jok. Jok, jok, op, od vam. Šta da radim? Op, dobro. E, to je to, ljudi moji, gdje mi je ovo? Evo ga. Znači, sad moram polako, pažljivo. Šta je, Rocky? Imamo još manje od minutu da izađemo. Što ba minu? Joo, nemoj zezat. Joo, molim te, sam da mi se ovo isplati. Znači, ljudi moji, ako sam džaba ovo radio, neće biti dobro. Ajde, Rocky, hoćeš zaginuti. Impe, smradino je jedna. Smradino je... Jel moguće ovo? Jesi dobio puno XP-a? Noć pada, ljudi moji. Ovo su nam otežane okolosti. Impe, prespavaj na brzinu. Halo? Evo sad ću. Prespavaj, evo ja Lego... Dobro jutro, Impe, koliko smo dugo spavali, e. Dobar jutar, jako kratko smo spavali. Da ja vidim samo da li će ovo da radi, da li ću dobiti slučajno od ovog XP-a, jel mi već moramo da napustimo selo, jel de?
Moramo, a? Mislim da bi trebali, evo, dobro, sada. Kako da ja znam, evo ja ga napuštam, znači polako, ali sigurno. Ti imaš samo nula levela, bravo, to mi je brutalno. Nula levela, ja ništa napravim. To mi je brutalno, znači, pazi, ja polako, evo, izlazim iz sela. Znači, idem ka izlazu, to je to, Rocky. Ti si dobar, da te breći, šta je? Mislim, ja sam dobar, ja sam doktor, evo idem na drugi level, uskoro, bližim se drugom levelu. Tako je, ljudi. Pa kako šta radiš? Pa buraz, ubijam životinje, eto, ja tebi govorim. A životinje ubija. Pa što sam ja toliki koji, majke ti? Kako ja nisam dobio ništa levela od Iron Golema, to me? Pa ne znam, nijam, stvarno nije jasno, pa i ja sam konto rekao, da li se to isplati, jao, Impe. Help, trebam drvo, Impe. Ja imam drvo. Pa imaš ti drvo, znam da ti imaš drvo, ali ja ne imam drvo, znači ja ću ovdje dosta vremena da izgubim. Šta radiš ti, gdje si sad? A boli te briga. Nismo mi trebali, nemoj se previše odvaja, kakvu ideju? Imam jednu jako dobru ideju. Kakvu ideju, ovo ne valja, ljudi moji. Kakvu ideju imam? Ovo ne valja, dok on ima ideju, to nije dobro, ljudi moji. Znate da je nešto, znači, totalno glupavo, izvini, nemoj se vriđat. No, mi recimo kada je level. Laži je, šta si uradio? O, Šta si uradio, međe da jedan govor? Pa, još da ti još kažem. Jel nećeš, jel? Evo, još jedan level, gledaj sad, 3-4 sad. Opa, cupa. Da, lažiš. Pa šta radiš, konj? Jesi to krenuo kopat, jel de? Dođi ti ovamo. Šta radi, ubija nešto, ljudi. Razmnožavam životinje. Impe! Majmune, jedan, ja kad ne pogide ti životinja razmnožavaš. Jo, stan, treba mi brzo ovo, okej. To je to, ljudi moji, ja se nadam da je ovo dovoljno. Koliko imamo mi vremena još, Impe? Halo? Imamo još one 5 minuta i 20 sekundi. 5 minuta i 20 sekundi, mi sam po 2 levela imamo, pa ovo nije moguće. O, jesmo, i loši. Jesmo, tašto smo loši, brate moj, tašto smo loši, ali nema veze i nadam se da će se nešto popraviti ubrzo. Joj, molim te ovamo da ima ono što ja tražim. Kakav sam ja profesionalac? Jesi li profesionalac? Ma znaš kakav sam profesionalac? Ti zbudala što nisi iskoristio ono selo, Šone. Halo, nema više biti u selu, ima Impe. Ma nisam u selu, konj jedan, nego sam ja iz sela uzeo sav onaj vid, onu pšenicu. Aha, pa i ja sam uzeo malo. Ja razmnožavam. To, samo ti razmnožaj, buraz, gledaj sad kako će, halo, jel ti imaš 3 to levela, jel se meni čini 3 levela, ljudi moji obećima? 3, a bolji. He, budalo jedna, sad ćete pitat, obrati pažnju, hvala, lijepo, doviđenja. Znači, sad ćeš da vidiš za koji trenutak, vjeruj meni. Eto ga, koliko imaš levela? Joj, burazi, da mi je ko rekao, da, mislim, trebali smo se više fokusirati, mi da smo imali ove stvari već napravljene, ja bi imao jedno 7 levela do sad. Pa, da vidimo, ljudi, da li će od ovog dobiti levela. Sada se radi. Nisam sigura. Dođi, kravice! Jel se dobija od ovog levela? Ja mislim da se ne dobija, džaba ja ovo kopa. Kakje bolan kravice im? To mi reci. E, od vam, Rocky, gdje, još jedna svinja, nisam je ovaj dubio. Ja, evo ih, ovamo, to. Dođite ovamo, evo ga, mrkva džaba. Joj, moram prvo ja jezdam njima dao mrkve. Pa ovo, evo ga, ajd sad. Od vam bolo, halo. Mećete, dođi vam. Ajde, razmožite se. Jao, evo je najbolji način, definitivno. Ovo, Impe, buraz. Svaka tebi čast, Impe. Stvarno, svaka tebi čast. Ali da ti odmah kažem da sam i ja tu. Jo, čekaj. Op, od vam. Jo, neće sad ova da jede, znači moramo je zaklat. Šonadine, brate, mili, mi imamo još one 3 minute i 33 sekunde. Jo, brate, moj šut, ništa mi ne govori, odlično, jo, izvini, moram i ovo da ubijem. Kakav način, kakve taktike ja imam, gledaj ti ovo. Kakve taktike? Koliko imaš tevila? Oj, brate moj, halo, pa kad prije, Rocky? Ajde, molim te, znači to je još jedan level. Sad će dosta sporije da ide, ja ne znam kako ću sad, na koji način. Oće. Koliko, stani, jesi baš ono... Ođe Šone, a ne ovoj magarac. Marš magarčino, jedan magarac. E, to bože, ovo mi treba, jao. Ajde, molim te da ima više od ovog. E, nemoj mi ovo raditi, igrice, Impe, pazi. Level 5, brate, koji ti? Ja. Bravo, majstore, svaka. Ajde, molim te da ima i ovdje još. Ne, ovo ne valja, ovo već ne valja, stvarno ne valja. Šut, marš, majmune. Joo, Impe! Upravo mi pala jedna ideja na pamet, ali nažalost to nije moguće realizovati u ovom vremenskom periodu. Šta ti je palo na pamet? Ma buraz, bolje da ne znaš iskreno. Ne. Joj, pazi, iskreno dobra ideja, ali ne, ja sam konto na Fishing Road, brate. Znači ti, pa ja. Dobra ideja, definitivno. Pecaš, buraz, i dobijaš level. Dobra ideja. Joo, Impe, halo, šta radiš, dem reci, šta radiš? A razmnožavam ove...
životnje. Razmnožava život, ja ih ubijam buraz, znači evo ga, idu level života. Ja, što ja ne ubijam kad već razmnožavam koja sam. Pa ja sam ih malo razmnožio pa ih ubio impe, da budem iskren. Doduše, sam sam razmnožio dvije svinje i to je to. Ali dosta loše ide kad ih se ubijaju. Misliš? Ne bi ja rekao buraz. Skoro, brat. Sad ne znam, tačno, joj, vidi ovo, sad kako sam napunio ovaj level 6, znači tačno idu leveli usporenim snimkom, brat. Jako sporo ide, čoveča, ne mogu da vjerujem, ali uskoro na vrijeme ističe, ne znam šta je. Pa, ti si u blagoj prednosti, ja bi rekao. Ja moram nešto... Koliko levela imamo? Pa imamo isto levela, impe, ali... Joj, evo tebe, ej. Ajde, ajde, ma ovo s ti, majmon, eto, morao sam da te ubijem iz Windrad levela. Ajde, obraduj me da ovdje ima ono što ja tražim, ej, to Rocky. Odlično, ljudi. Znači sad sa ovim imam taktiku da ga prestignim. Znači realno. Impe, jel ti mene vidiš buraz? Vidi ti men levela, gledaj levela. Bravo, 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 ali ja sam tu samo da ti kažem. Šta radiš sad, kako trenutno farmaš levele? Ako nije tajna. Ubija životinje. Znači šta si ti, kojim se sve taktikama služio? Ubio životinje? Ubio životinje i razmnožavao ih. I to je to, jel? Pa to je to, nisam, nemam vremena za nešto drugo, iskreno. Dobro, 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 to je bitno da ti nemaš vremena za nešto drugo, a ovo je najbitnije, ljudi moji, trenutno. Znači, obavezno, ukoliko imate neke lude ideje, napišite nam dole u komentarima. Halo! Tako je, daj, molim te XP. Halo, evo ga, tek sad dobijam XP-a, ljudi. Znači, nekad ovo hoće da mi da XP-a, nekad neće, to je veliki problem, ali zato sreća i bog, pa smo naletli, tačnije, pa sam ja naletio na ovako nešto dobro. Sreća, pa sam ja na ovo naletio. Šta, na šta si ti naletio, ako nije taj? Ništa mi nego, ugalj. Jel, i ti ugalj, pa i ja, brate moj, kopamo, otkad ugalj ja kopam? Ej, koji ugalj, gledaj ovo, gledaj level, a šove. Sud, to je to, osmi level i ja sam tu, oj, ovdje ima uglja za desetog levela, iskreno, sam da mi hoće dat. Nije ba slabo, iskreno nije loš, ej ha! Dijamant najviše XP-a daje, ako niste znali, ljudi moji. Tako je, ljudi, tako je, dobro ste ga čuli. Dijamant najviše XP-a daje. Ili emerald, a? Možda i emerald čak. Dijamant, kakav emerald ba, dijamant, kakav sti Minecrafter boga. Alo, ajde, prdi tu ba, šta, impel to vrijeme gotovo? Ja. Pa kad prije, bol? Jao, šone, vrijeme je gotovo. Alo, pa kad prije? Pa ja ne mogu da vjerujem, jel moguće? Dobro te, Siri! I ja level 8, i ti level 8. Ja, ko je level 8? A, majmune je sad sprebacio, konju! Impe, zar... Loba! Impe! Aj, Šone, pa ti si tu! Gdje si ti? Gdje si? Stani, ne mogu sad da budem siguran da li je bila osmica malo prije kad je sviralo... Devetka, čoveče, šta ti je? Buraz, provjerit će ovo kad se bude ovo... Ljudi, jel bila osmica ili devetka? Vidi, kako god što ne, ja sam imao više. Koliko ti imaš sad? Imaš 8 levela i? Što 8 i? Koliko imaš dole ono popnjen? Isto ko i ti! Koliko? Pa kako ja da znam koliko si ti imao popnjen? Pa puno mi bilo. Buraz, i kod mene je puno, Impe, začite uvod si ga. Začite, Impe, prošlo ti je vrijeme, ti si dobio 9 level. Žalim se, vidi, 9 jest prošlo vrijeme, ali imao sam 8 levela. Jedna ovca mi je trebala da ubijem, ja sam prešao na 9 level. Koliko tebi treba, koliko tebi treba? Pa, treba malo više od jedne ovce, ali przo ću ja to, Impe. Niješ ti, koliko ti njih moraš ubiti da prešao level. Evo, Impe, gledaj, evo, ubijem tebe i prešao sam. Ubio sam ja već njih, koliko hoćeš. Pa morao sam, bora. Jo, Impe, vidi, koji najmanje daji? Koji najmanje daji, 100%. Odbam, sam da ubijem još ovog i gotovo, znači 100%. Ajde, Rocky! Pa neću da crti, evo ga. Eto, to je to. Eto, znači treba usupiti još 10 života. Halo, ba Impe, halo, nemoj životati, znači džaba. Nemoj prditi, znači definitivno ja sam bio bliži. Pa ti prdiš, usmrdio se ovdje, znači ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem, uglavnom vidite i same, rećemo da je... Pa dobri smo, ja, šta je? 10 minuta, 9 levela, pa to je vrh. Pa dobro, nije, vidi, nije loše s obzirom na to da smo morali i praviti ove stvari, neke i tako dalje alate. U suštini, braćo, ja stanam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!